Šta je opet to nešto, brate, jeli? Vidi ovu. Vidi ovu na internet, jel? Vidi kako je spreman. Volim vas sve, brate. Dvi marke. Dok sam, brate, neću na dvije marke, Liga, ali... prva liga. Evo ti, brate. Koliko? Imamo ovo žuta. Da ti nađi još negdje nešto, brate. Ima, Ne. ima. Sam vidio. Ja, Na to je uši. Tu sam od starta, na nizu već nekoliko godina. Ajmo svi na noge pa da pozdravite gospodina. Nisam fiško obrija pa misle da se drogiram. Što živim po paroli, ne raspravljaj se s njim već vodi ga. Poslušaj pažljivo, nema tu ni plastike. Ne pravimo znanstvene fantastike, već hip-hop klasike. Provali fazon, jako neotesan stil. Ostali smo ono što smo bili, bura, strujen, drill. Ovo je Mostar. Dočekali ste povratak otpisani, dobri likovi do jaja, al na bitu nekontrolisani. Došli smo tu, scenu čitavu razvali, dobro se napit, pa je iznova izgradi. Ponosno ću lupit šakom osto, nek se zna ko je došao, nek me vide gama što lafo gledaju svoj posao. Ja diplomirao ovo, ti nisi pratio na nastavi, hip-hop i ja druže, sve dok nas smrt ne rastavi. A možda i dalje.